gledam pozdrav veliki. Evo smo sad kod mene. Vozimo se, tu je moj drug Boja, drug Miloš, Ivan Marija, Koča. Ide Jakov, Jakov. I naravno kuće dotične na neku prirodu. Evo, uživanje malo. Idemo u ulaz Bošnjane. Ovo luka. Malo. A? Evo, da. Evo je vam. Evo je. Evo, tu smo mi. Bojan, ja. Tu stavi deo posebe. Uživamo. Malo imamo nešto improvizovani neki delići na Amu. Da ne zamerite, izgleda malo na to. Neozbiljno, ali je dobro. Za sad ovaj prvi put je odlično. Brane, drugar. Zlatibor. Ina. Vera. Jako oni uživaju. Ja. Tako je. Idemo ka Štorniku. Moj brzo sine niz brzo. Bravo. Ovo male je prinu. Nisam vam ima moj brzo. Sada svira opustaš. Arija Jovanovića. Kute. Učiti se gleda na kraju. Krajović. Evo, Ustvo. Dragi kolega. Paris. Ja. Hajde malo da ti ne prska. Krajović. Taj rad, uživati se.